Salam alik, dragi naši pratioci i gledaoci. Lijepi pozdrav svima. Medina došla kod majkice da vidim šta danas miriše u njeznoj kuhinji. Ovom prilikom želim da pozdravim sve gledaoce, pratioce, rodbinu, suradnike, sve nove pretplatnike. Hvala vam puno od srca. I sad ćemo da vidimo šta će majka da pravi, šta danas miriše u njeznoj kuhinji. Sad vas majka pozdravlja. Dragi moji, pozdrav, dobrodošli u moju kuhinju. Ovdje Nana ima malo ove pileće prsa. Hoću malo da, išla sam malo sada plaćala položnice. Majko, što i naše nije isplatila, Bog ti dao. I evo došli, gladni smo. Uzela sam meso pa ću napraviti gulaš, ali to će biti za poslije. Sada neću, sad ću samo malo da nam napravim malo špinati. Ko što ste navikli na svoj nane. Je se nam umorila, dragica naša? Vruće vani katastrofa. Čomare. Vruće, nemaš predihnuti nikako. Idemo, reko da vidim šta danas miriše iz kuhnje. Tako sam i ja malo čistila, malo Ako idem sada poplaćati to još prije podne. Malo sam bila po trgovinama. Šta si kupla sebi? Kaži svojim pratiocima. Kupla sam sebi 6 majica. Mašalna, da bude živa i zdrava. Amin, I duga vika, ako Bog da. Ja to dajem nama da se propere i onda popeglam i dam u orman. Moraš da nam pokažeš poslije, ako Bog da. A uvijek prvo operem, nikad nisam obukla da nisam oprala. Jer to je tvornički, to hoda svukuda. Pa da, narod probava. Malo na 30 stepeni, malo kroz onaj tekući prašak i malo kroz mekšivač. Evo, dragi moji, ja neću puno. Hoćeš nam povjerovat šta praviš i da ostanemo do kraja videa sa tebom? Ostanite pa ćete vidjeti. Dobro, hoćeš nam dati za probat malo? Ma ja šta volim. Zalegaj. Ja ću malo, samo gladna sam. Bila sam uzela te žemlje. Kaže, nemoj kuhati. Ma kuhajte, Allah vam dao. 4 žemljice, one male kajzerce. 2,5 eura. Ovoga moram uzeti jedan. Moja ludenca živa. Kako je to skupo. Sad će Nana u ovo meso da doda 2 jaja. Moram te pohvaliti da si mi bila dobar kamerman juče. Odlično, jesam bila dobra. Odlična mašla, ne urekla se. Vidiš kako sam ja. Znam ja svašta. Znaš u Ćuralahu. Danas si nam predivna. U majici lijepo ti stoji. Ima naša Nana zelene oči, zelenu majicu. Ne urekla se mašalna. Ja to dati samo jednu malu kaščicu vagete. Pešun. Ja to odmah sve. Malo ću dati bijelog luka. Sad mi je istreslo previše. Nije, to je možda osjećaj. Jest, onda pokup kaškom. Jeste, moram malo. Moram malo pokup. Onda pokupiš kaškom i dobro. Kako sipa. Malo ovoga crvenog. Ovo je smetana za kuhanje. Kakve se ti činile mantije? Malo ću dati mrkve. Odlično, sine, odlično. Njami već miriše. Dragi moji, u ovoj zimi
zimnim danima previše su naložili. Previše su naložili, ja kažem ili zebe, ono ne gledaju. Kaže na zebe. Mora biti malo i ljeta, imali smo brate Zebe, dugačku kaže, zimu. takva je vrućina, a ja volim malo sa našao. Pa moraš malo. Naš pratioci kažu da si ti tiha, neko nije naša Nanca. Nemojte vi meni to zamjeriti, ja sam taki. Tako mi je Allah dragi stvorio, ne volim budaleštine, ne volim zezanja, ne volim brzobraštine. To je tako mene Allah dragi nadario i ja sam mu prizadovoljna, hvala mu. Ja ne volim hajtušnje. Tu moj mas. Kako lijepo miriše, mašala. Daću malo ulja. Možda 2 kašike, samo 2 kašike. Ovdje imam kurzovo brašno, pravo ono sitno. Gramače. Sad ću to da malo razbijem. Ovo je vrlo zdravo, a Kukuruzno brašno čisti, ono je najbolje sad u ovoj čisti vrućini. Bog vam davo pera, luk, špinata. Moramo malo navaliti Na laganu hranu. na lagano i zdravo. Moramo otići kupiti sebuni simenki, svako razno. Semena i im se dobro otkravio. Šta imaš, majka, to To je špinat? špinat. Moram mi malo rizati. Ona friška što sam neki dan kupila. Pa bolje da je tako, mislim Perim, ne mogu ja svaki obrukić traži špinat, onda nekad je ima, nekad nema. Ova pravo mlada, friška. I onda sve donesemo, perim i fino. Kad se isuši, dam ove vrečkice, koliko mi mora biti za ručka. Samo malo da ruku se pere. Kako lijepo miriše. Jami. Majka, to nije samo za gledati. Boga neće. Malo mesa, malo špinata. Svega pomalo, svaki začina. Dadnete sebi. I na brzinu. Pa, pol sata imate ono što je jako lagano, a osvježava. Evo, samo 5 kašika, ovi malo supa nije da. Za dragu Hoće li ti biti dosta 5 kašika na nas Dosta. puno? Ha? Dosta. Šta smo ono jedno spremale kad si pravila? Vi će svakome jedan, a možda će koga i 2 zapasti. Ja sam se toliko zažela, oni sad ću da dadnem malo vode tu. Ima grožđe, njami. I bostana, njami. Ja ne dajem, dragi moji, ni mlijeka, ni ništa. Ja u mene je sve klasično i ono starinsko, obično ono. Prirodno. Ono zdravo, šta ćeš? Evo, samo ću dati malo sode bikarbone. Kaže, samo među prstima.
Dragi Allah, zapala se zemlja. Ja poslije kad ti isklopiš pećicu, klopse klim. Vidim ja ovo staviti. A ne mogu klime, onda me klima ne ubije. Stavite da sam malo ovamo, Ugrije. tevsice. Mašalna tevsica, još imen tako jednu kupiti. Ovo mora 4 jesti. Još imen jednu tako doniti. Pa ja što ću kako neću. Ljubije me ga. Kako dobro izgleda, mašalna. Ne urekla se. Mašalna. Evo što sam kupali. Dragi moji, kila mrkve, 4. I kaže nemoj sijeti. Bog vam dao. Luk 2 eura, bio euro i po, sad je 2. Toliko je to poskuplo da skazat ne mre. A vidiš šta sam, A šta tu imaš? rekao da ne pečem kruh. Evo. Evo, dragi moji. Još je bila jedna pa sam pojela. 4 ove kajzerce, 2 eura i 60. Ja. Pa kaže nemoj kuhat. A moraš uzeti 3 Početi kila obe, brašna pa napred 300 komada ovih kajzerica. Da, ili 3 kruha, pa sva porodca jede. Ali eto kad sam ja većinom sama. Sad i onda koliko god napravim sine, ja kruha izbjegavam. Neću da jedem. Ja jednu... Evo šta 2 eura, Dvi glavce. 2 eura, eto. A živ kako živite, Da imaš šta pokazati, nemaš. Mašalna. Biće u bašćak, Bog da inšalna. Vidiš, ja sam se porezala. Mene malo najnož pikne. Rekli ti to dok ja... Evo, dragi moji. Gotova. Neću više rukavićem privši. Tako već se peče na stolu. Ja ti smajstaca svog zanata. Šućurala. Pa sve je u praksi, a sve se da naučiti. A moja djeca Ko god draga, ishoće, nemojte se opterećivati. ja kažem 100 puta napred, 101. put će ti ispast. Ma nemojte Pa se ja. šta god, samo nemojte presoliti da neslano. Tako Bolje je. da malo neslanije, a drugačije sve se pojede. Samo dobra volja i bismillah i sve ide. Šta god zamišljate. Kad smo se mi ušli kuhat, sama znaš, kaže nek je pečeno i vareno. Eto sine, sad ja uvodno se staviti u šporat. Pa se vidimo, dragi moji, malo kasnije. Ako za kaki Bog da. 10 minuta. Evo je mašalna. Samo tako. Mašalna. Jesu mu... Nisam brat, gdje ću morati? Nisam morala ni kopala. Jel ti vruće? A nije mi ni vruće. Jes naša kraljica. Dragi moji, ovo miris. Mašalna kako lijepo miriše. Da stavi malo bliže da se vidi lijepo. Mašalna. Prelijepo. To je to, moje dragi moji. Pogledajte ljepote i dobrote. Hem je u ovoj vrućini lagano. Ću narezati malo paradajza. A ja ću otvoriti samo ove kurze. Dodam malo kisa. Evo. Evo vidite, Bog vam dao kako je to fino. Mašalna. Prelijepo. Ne urekla se šućurala. Mašalna.
I sad ručak, Bujru. Obavezno, dragi moji, umišajte sebe ovo ispecite, značate šta pojedete. Morate jogurt, morate paradajz, morate salatu, ali naneće kurza i malo kisa. To najbolje paše. Pretplatite se, lajkujte, puno pozdrava i salama vam Nana šalje od srca. Evo moje sunce danas završilo vrtac. Sada ako Bog da, samo se čega? Škola. Ako Bog da. Eto Allah manet, živi, zdrav bio. Allah manet, vidimo se ako Bog da u sljedećim videima. Ćao!